video skrivene kamere, sada Barbara uzvraća Mariji. Barbara, šta si imala u glavi za nju? Šta? Pa vidi, ja sam nju rekla ništa lično, ja tebe jako gotivim, ali ja kao kako god da je došao, ja bi mu isto ovo uradila, zato što sam ja, stvarno sam iščekivala ovo, iščekivala sam da igram ovu igricu. Tako da, Marija, još jednom izvini stvarno, ali Marija je kralj, Marija je ispoštovala sve što sam je rekla da uradi, sve uradila i stvarno smo napravili nešto baš smešno. Idemo da vidimo, hajde. Da ne duži. Znači, Marija, kreni ka restoranu, izvadi knjigu iz torbe i drži je ispred lica i čitaj je. Ne gledaj nikoga, ne javljaj se nikome. Znači, samo čitaj knjigu, drži je ispred face da svi vide što čitaš i sedi na začelje stola. Tog velikog tu. Gledaj u knjigu i digni ruku i puckaj prstima. Znači, visoko digni ruku i puckaj prstima dok ne dođe konobar. Kaži mu dobroveče. Izvini, ja volim ove slavske stolove. Ja sam Marija Mikić, ja ne mogu da sedim za malim stolom. Ja sam Marija Mikić, pa ne mogu da sedim za malim stolom. Kažite mi, jeste vi prdnuli sad upravo? Slobodno vi sedite. Jeste vi prdnuli? Jeste vi to upravo prdnuli? Izvinjavam, ne znam šta ste čuli, ali... Dobro, slušaj me, izvini. Slušaj me, izvini, ja sam udata žena. Ja sam udata žena. Jel može žensko da me služi? Zato što moj muž je jako ljubomoran. Izvini, moj muž je stvarno jako ljubomoran. Ako može žensko da me služi, molim te. Izvinjavam, trenutno je ovo moj reo, nemamo ni jednu žensku u sali. Dobro. Vajda neće moj muzic puzic. Vajda neće moj mali muzic puzic. Vajda neće biti ljubomoran. Vidi ga kako je lepo, vidi ga kako je lepo. Pokaži mu sliku. Vidi kako je lepo. Vidi kako je lepo moj muž. Pogledaj. Vidi kako mi je lep muž, da. Vidi. Savršen je stvarno. Zajedno ste tamanji jedno za drugo. Slušaj, znaš šta ćeš mi dati? Ja se vidim, pošto ja moram da radim samo... Znaš šta ćeš mi dati? Daćeš mi poparu. Daćeš mi poparu. Poparu. Jel imate poparu? Jel imate poparu? Ja se izvinjam, ovo je monument i nemamo poparu. Pa čoveče, morate imati hlebo djuče. Morate imati hlebo djuče. Sam hlebo djuče i mleko mi na drobi. Mi to nemamo, stvarno. Samo mi na drobi te hlebo djuče. Nemoj da me zezaš, naravno da imate. Naravno da imate, u restoranu se hleb ne baca. U restoranu se hleb ne baca. Znam da se u restoranu hleb ne baca. To se prosleđuje dok se ne potroši. I to dok se ne potroši, to tako svi stavljaju. Ja, znate vi ko sam ja? Znate vi koja je moja pesma? Znate vi ko sam ja? Znate koja je moja pesma? Vi znate koja je moja pesma? Kreni da prevaš jul, refren. Tako mi se sviđa tvoj iscepani džins, crni Harley, na njemu moj divlji princ. I niko nije tako cool, samo zbog nas postoji jul. Bravo, e slušaj, recimo onda... Nije problem samo neko piće, nešto da se pojede. Ako hoću voćni čaj, mlak. Znaš što hoću? Hoću voćni čaj. Mlak. Ali da bude mlak. Smeta mi za grlo. I tri kocke leda mi ubaci u čaj. I ubaci mi tri kocke leda u čaj. Tri kocke leda. Da, to je to. Eto, to je to. Jel to je to za sve? Hvala ti, da. Pa ćete vam donesu možda meni da pogledate nešto za hranu? Ako nemate poparu, neću ništa. Ako nema poparu, neću ništa. Nemamo. Ja ne mogu da počnem dan bez popare. Ne mogu, znaš ti, ja ne mogu da počnem dan bez popare. Ništa, idem i po taj čaj, to je to. Ništa, onda samo taj čaj, hvala. Nastavi, čitaš knjigu. Proderi se glasno. Au! Au! Čitaj, samo čitaj. Ništa ti ne donesem, ono očekamo da joj donesu čaj. Šta? Nešto sad možda uradiš. Ajde, uzmi taj drugi rekvizi što si dobila. To ti je postavlja za jovu. Ali bukvalno što uvijek. Ali bukvalno, svi me gledaju. Raširi je pored stola. Raširi je pored stola. Molim te, nemoj ovo čuti. Raširi je pored stola, rekla sam. Raširi je pored stola i stani uradi ono što sam ti pokazala. Ako sam ja padala po... Ima da radiš jogu sve u 16. Uradi, znači, raširi noge kao u raskoru i to... Diši, onako duboko govori am. Tako je, sad na drugu stranu. Reci glasno, izvinjam se ako nekog ometa moja lepota i harizma. Izvinite ako nekog ometa, ovo je moja lepota i harizma. Sedi za sto.
treba sklopiti. E, sad, slušaj, odmi mu čaj pre nego što ti ga spusti. Samo, što da radim? Što da radim? Uzmi mu čaj pre nego što ga spusti na sto. Ja se izvinjam. Uzmi mu čaj i stavi ga, sipa onako u grlo i malo grgoći. Malo grgoći onako u grlo, znaš, onako... Ja sam vam donao leć sa strane, pa vi stavite koliko vam odgovara. Grgoći ga onako malo, sad ću... Vruće je to, vruće, ja se izvinjam. Grgoj, kaži mu, treba mi ovo za glas, treba mi ovo za glas, kaži mu. Sad kreni da pevaš. Ovo je najbolje za glas. Kreni da pevaš opet jul. Pevaj opet jul. Tako mi se sviđa, to ti se pani džin. Kaže, čuš kako sad bolje zvuči? Više, viš kako je bolje grlo, odmah bolje. Kaže, i niko nije tako cool. I niko nije tako cool. Jaj, život se mi ovdje. Ništa, sam malo otpi čaj, onda ćeš da ga zoveš sad uskoro, zvaćeš ga da... Čitaj knjigu, čitaj knjigu. Prevreo je čaj, ne može da se pije. Čekaj, stvarno da stavim ovaj... Stavi led, stavi led. A to sam i tražila led. Bože, ti kreter, umiću se. Dobro. E, slušaj, zovi sada konobara. Kaži mu da ti treba račun i kaži mu treba da me snimiš. Treba da me snimiš za reklamu. Zaboravim, moram da pošaljem klijentu na reviziju, na odobrenje moram da pošaljem video klijentu. Zove ga samo da dođe. Pucaj prstima. Kaži mu, izvini, da li možeš, molim te, da me snimiš kratko za reklamu? Pomognem. Izvini, možeš samo na kratko da me snimiš za reklamu? Moram da pošaljem klijentu da mi odobri. Naravno, mogu da mi samo neki telefon, vaš nešto. Moj muž. Upali snimanje, stani ispred kamere. Kako trebam da držim nešto? Dobro, uspravno da drži, uspravno, dobro. Važi, da. Nikakav problem, onako, naravno. Kaže onako poluglasno, kaže, ja svoju decu hranim svojim mlekom. Hrani i ti. Ja svoju decu hranim svojim mlekom. Hrani i ti. Stop prehranama. Mleko iz grudi je pravo mleko. Mleko iz grudi je pravo mleko. Tako je majka priroda namenila. Tako je majka priroda rekla namenila. Sam. Rekla sam tako. Hvala. Stop. Hvala ti puno. Traži račun. I račun ako može. Kako ćemo, samo keš ili gotovo? Keš, kešovina, samo suva kešovina. Samo suva kešovina. Važi, nikakav problem. Evo, uskoro ću ovo donesu. Joj, Bože. Marija, molim te, izvini. Nemoj se smeš. Još malo ti je ostalo, bravo, odlično si. Ima još. Samo malo. Ima još. Izvedit ćeš iz torbe, imaš tu novčanicu od 2000 dinara u torbi. Dobro. Ja se izvinjam, vaš račun iznosi 285 dinara. Ostavi mu 2000 i kaži mu, molim te, ako te neko pita, dok mu daješ, kaži mu, molim te, ako te neko pita. Hvala. Ako te neko pita. A sigurno će te pitati. Dobra. A sigurno će te svi pitati. Ti pričaš da je bila Marija Mikić najbolja pevačica. Ovde svima priča da je bila Marija Mikić najbolja pevačica. I da sam ostavila veliki bakšiš. I da sam ti ostavila veliki bakšiš. I evo, dobit ćeš gratis jednu imitaciju. Hvala vam puno. I dobit ćeš gratis jednu imitaciju. Kaži, može? Ja nisam... Jednu imitaciju ćeš dobiti gratis. Kaži, ja nisam Marija Mikić. Mi smo Venom! Kaži... Ja nisam Marija Mikić. Mi smo Venom! Da, eto ti imitacija, vidiš? Kažemo, to je to, ništa u redu. Ništa u redu. Pevaj opet, pevaj opet, hvala. Tako mi se sviđa tvoj cepani džin. Prvi Harley. Bravo, legendo! Legendo! Mogu da idem, molim se. Slobodno si. Mogu da idem? Možeš, slobodna si, Varo.